Ćao svima, ovo je Serbian Tutorials u update. Zašto update? Zašto ću danas snimat, ne danas nego do kraja raspusta ću snimati bar bi snimio 10 klipova i nije kao za školu, retko kad snimim, uči se, ali na veze, ali dobio sam 5 iz likovno, gledajte, ali ne verujem da sam za ovakav rad dobio 5. Pogledajte, ovo je glina. Ili kako je šugava, hendikepirana devojčica, evo, retardirana, šta više mogu da kažem. I nastavnik mi je dao 5 i rekao da sam skoro najbolji u radu iz odeljenja. Ali jebi ga, nisam. Tu sedim sa jednim mojim drugom, isto je napravio hendikepiranu devojčicu, samo što je moja veći hendikep. Vidite nos kakav joj je, pravili smo joj slince ovde, uzeli smo gline, onda šta smo još radili s njom. Pa to je to, ovo obrove što sam ih spojio, ne znam nije zašto, vidite kako je šugava. I to bi moglo bude to, sam sad htio da poručujem da sam dobio 5 izlajka ono, i da ću dosta snimati i snimat ću sa bratom Minecraft ili Slender multiplayer ili tako nešto. I to je to.